Priština koja je imala pre rata oko 47.000, danas nas nema 47 ovde, sabranih u ovome hramu. Sramota je za sve nas, a većina naših ljudi živi u ovim okolnim mestima oko Prištine. Nisu svi otišli u centralnoj Srbiji. Na stotine i stotine ih imamo tu oko Prištine. Kažite, govorite im, neka obiđu svoje svetinje, neka dođu u crkvu u kojoj su se krstili, venčani, svoju decu krstili i venčali se. Ne dolaze radi nijednog sveštenika, nego dolaze radi sebe u ovaj sveti hram. Uvek ovaj pop zna samo da kritikuje i da proziva nekog, ali verujte mi, da jedino tako možemo, ako opominjemo, da možemo nekakav cilj da postignemo i da se malo naš narod trgne. Imajte to u vidu, govorite oni koji znaju, vi koji dolazite redovno ovde i češće, govorite onima, na neki način ih podsjećajte. Jer ako mi zaboravimo Boga, i Bog će zaboraviti nas. Nemojmo to da dozvolimo.